Thomas Carlyle je rekao: čovjek bez svrhe je kao brod bez kormila, skitnica, nula, niko. Svakoga u životu nešto pokreće. Šta predstavlja pokretačku silu u tvom životu? Ima stotine slučajeva, vrednosti i emocija koja mogu da te pokreću u životu. Evo 5 najčešćih. Mnogi ljude pokreće krivica. Provode celi život bežeći od krivice i sakrivaju svoju sramotu. Ljudima koje pokreće krivica upravljaju osjećanja. Oni dozvoljavaju da im prošlost upravlja budućnošću. Često se i nesvesno kažnjavaju tako što sabotiraju sopstveni uspjeh. Mi jesmo rezultat svoje prošlosti, ali ne moramo da budemo njeni zatvorenici. Budućnost nije ograničena tvojom prošlošću i zato počni iznova. Mnogi ljude pokreće ozlojeđenost i bes. Oni čuvaju svoje povrede i neće da ih se oslobode. Umjesto da se oslobode svog bola tako što će opraštati, oni ga stalno oživljavaju u svojim mislima. Neki ozlojeđeni ljudi se zatvore i upiju svoj bes dok drugi planu i eksplodiraju na druge. Bes uvek više povredi tebe nego onoga na koga si se razbesneo. Dok je onaj koji ti je skrivio već odavno zaboravio svoju krivicu i nastavio mirno da živi, ti se i dalje krčkaš u svom bolu, ponovo se vraćajući na prošlost. Poslušaj, oni koji su te povredili u prošlosti ne mogu to dalje da čine osim ako ti ne sačuvaš taj bol ostajući besan. Svojom gorčinom možeš povrediti samo sebe. Jedna drevna knjiga kaže: jer bezumnika ubija ogorčenost, a glupana kolje zavist. A mnoge ljude pokreće strah. Njihov strah može biti plod neke traume, nestvarnih očekivanja, odrastanja u porodici sa prestrogim pravilima ili genetska predispozicija. A bez obzira na razlog, ljudi koje pokreće strah često propuštaju velike mogućnosti zato što se plaše da rizikuju. Strah je samo nametnuti zatvor koji će te sprečiti da postaneš ono što treba da budeš. Mnoge ljude pokreće materijalizam. Njihova želja za sticanjem postaje jedina svrha u životu. Ovaj nagon zasnovan je na pogrešnom shvatanju da ću, ako imam više, biti srećniji, važniji, sigurniji. Ali sve te ideje su neistinite. Bogatstvo proizvodi samo privremenu sreću. Baš zato što se stvari ne menjaju, vremenom nam dosade i onda želimo novije, veće, skuplje. Nije istina da ću ako više stegnem biti važniji. Samovrednovanje i pravo vrednovanje nisu isto. A najčešći mit vezan za novac jeste onaj da ću biti sigurniji ako ga imam više. Nije tačno. Bogatstvo za tren može nestati. Prava sigurnost može se naći samo u onome što ti se ne može uzeti. Mnogi ljude pokreće potreba za pohvalom. Mnogi odrasli ljudi još uvijek pokušavaju da zarade pohvalu nezadovoljnih roditelja. Druge pokreće želja da se izjednače sa drugim. Pitaju se šta će drugi misliti. Ja ne znam sve ključeve za uspjeh, ali ključ neuspeha je pokušaj da se svima udovolji. Zato ništa nije važnije nego spoznati plan i postaviti cilj sopstvenog života. Jer ako ih ne znaš, to ničim ne možeš nadoknaditi. Ni uspehom, ni bogatstvom, ni slavom, niti zadovoljstvom. Bez svrhe život je besciljno lutanje, aktivnost bez pravca i događaj bez razloga. Bez svrhe život je trivijalan, beznačajan i besciljan. A kakve su prednosti života sa svrhom? U narednoj emisiji bih nabrojao 5 velikih prednosti u poznavanju svrhe života. Pozdrav, do novog susreta.